Imam, ajde da kažem, molbu, molili su me da pričamo o vakcinaciji. Ne mogu da kažem da ja izbegavam tu temu. Ljudi su različiti, svako smisli svoju glupost, isto kao ja, očigledno, da bi obrazložio i ubedio sam sebe zbog čega se to sve događa, kako se događa. Prva stvar u koju ja, nadam se i vi ne sumnjate, i da hoćemo da znamo, nema šanse da znamo. Zato što one strukture koje su smislili to što se događa, sigurno nisu glupe strukture, glupave, i oni su to isplanirali, arhitekturu. Sad, ako vidim planom, to je sastavni deo jednog puta. E sad, da li moje objašnjenje, ili vaše, ili nečije objašnjenje, zadovoljava njega? Što da ne? Ako tebi zadovoljava tvoje objašnjenje o čipovanju tebe, uživaj, što da ne, pričaj i uživaj. Neki ljudi su vrlo striktni, neće da se čipuju. Po meni ne moraju. Na kraju krajeva, čipovanje jednog čoveka, to nije jeftina stvar. Znači, mislim, nema toliko čipova sada na svetu. Sa vremenom, toga će biti. Plus, kako će se razvijati svet, te reći. Za neko vreme, počet će biti već krajem godine, već su počeli, u prodavnicu nećemo moći da uđemo bez skeniranja da smo vakcinisani. Znači, uz plaćanje ima da skeniraš svoje vakcinisanje. Znači, vakcinisanje, prva faza, postaje sastavni deo tvog pasoša. I mi ćemo imati takozvani pasoš zdravlja. Te vakcinacije je osnovni prvi korak ka tom pasošu. Posle će se dodavati još. Znači ovako, vakcinacije, da li da, da li ne. Ja sam se danas vakcinisao. Sad, neko pitao, pa šta sad, jesi ugrozio sam sebe? Ljudi moji, ako ja ugrožavam sam sebe vakcinacijom i treba od toga da stradam i da umrem, onda nek bude tako. A od toga što ja dramim, na primjer, i da živim još 6 meseci, na kraju krajeva moram da se vakcinišem, a koja je razlika? Plus, ja planiram sada da letim za Ameriku. I ja neću moći da u avion da uđem bez te vakcinacije, zato što Amerika već uvela to. I šta ispada? Znači, ja ne idem poslovno u Ameriku, zato što neću da se vakcinišem. Mogu za sada u Rusiju. Za godinu dana ni tamo neću moći. I faktički, moje pozicioniranje, moja, znači, pozicija će biti samo uskraćena zato što neću se, nisam se vakcinisao. Ne samo što Amerika, mislim, u tržni centar neću moći da uđem. Biće skeneri koji momentalno skenirao tvoje stanje. Ne da li si vakcinisan, u bazi podataka će biti. Sad, ne znam ni što da kažem povodom vakcine. Da li ta vakcina protiv COVID-a? Sigurno da. Da li ta vakcina koja od COVID-a poseduje još neke svoje osobine, pravce, zadatke, po mom ličnom mišljenju, sigurno da. Zašto ja tako mislim? Jako prosto. Da sam ja taj koji planiram, kreiram, implementiram vakcinu, ja bi sigurno tu dodao još mnogo bitnih parametara. Za koji? Ili se zna, ili se ne zna. Sad, povodom vakcinisanja, ja mislim, naša pozicija, moramo da budemo otvoreniji, mirni, u nekom smislu, ne pozitivni, razumni, da se svet menja, ljudi, hoćemo mi, nećemo mi, završava se ova istorija. Jeste, onaj dan smo razgovarali, generacija rođenih kraj 50-ih, 60-ih i 70-te, nešto onako zagrebali tu, nešto uspeli, bila fantastična generacija. Mi smo imali, ajde, ljudi koji me gledaju, koji imaju sada 50, možda 40 kraj i oko 60 i plus, mi smo imali fenomenalno detinjstvo. Da, to je bila kulminacija razvoja čovečanstva, mladog čovečanstva u tom periodu. A sad nastaje novi period postojanja, biodigitalizacije. Oćemo, nećemo, tako je, biodigitalizacija. Kad ti sam postaješ biodigitalan instrument, mašina. I informacije više ne dolaze kroz oči,
nego dolaze direktno. Ko da sanjaš? Ali u dnevnom stanju. Evo, mi kad spavamo, oči su zatvorene, ništa ne čujemo, a u glavi se događa sve i svašta. Mi to zovemo san. Sad zamisli to može da bude i u toku dana. E, to je ta biodigitalizacija. Sad, i prvi korak, prvi korak, kad bismo vi i ja to radili, civilizacija nalazi u haosu, potpunom haosu, političkom, geopolitičkom, kulturološkom, ovo. Znači, mi treba nekako da izjednačimo, nekako da dovedemo u red, nekako da spojimo, da bismo mogli ravnomerno da plasiramo to svuda, da bi rast ljudske rase bio bi, ne budu kažem, ravnopravan, ali nekako izbalansiran. Inače, mi imamo na današnji dan visoko, u našem razumevanju, razvijeno društvo, kao što, na primjer, američko, evropsko i tako dalje, znači civilizovano društvo i naše srpsko normalno, istovremeno mi imamo neka plemena u Africi koji su ljudi koji žive još uvek kao što su živjeli pre, na primjer, 2000 godina. Zar se niko ne pita, pa što ti ljudi se nisu razvili? Ili ko je razlog da te ljude nisu razvijali? Pa i oni su ljudi. Ako naša ljudska rasa ima toliko godina koliko ima, ako kulminacija ljudske rase na današnjina takva kakva je, mi to zovemo civilizovano društvo, što nismo civilizovali i ostatak planete, a takvih ljudi nije 2-3, nego stotine i stotine miliona, da kažem neki milijard, 2 milijarde u različitim zemljama. Što civilizacija naša nije njih podigla? Ima dva objašnjenja. Ili nema dovoljno strukture da to uradi ravnomerno, ili namerno to radi. Sa nekim ciljem. Ne ulazimo u moralne kategorije. Postoji neki cilj. Sad, ja se pridržavam više drugog dela. Da nismo još uvek gotovi. A sada prelazimo u fazu, već imamo instrumente delovanja gde ćemo podizati celu planetu da izjednačimo. To će se događati narednih, sa ću vam reći, koliko godina? 300 godina otprilike. Izjednačivanje ljudske rase u pravom smislu te reči. Bez obzira gde si, šta si, ti si čovek sa sličnim pravima, sličnim mogućnostima. Razumet ćemo se bolje. Tako da, sad, ako je to bilo povodom vakcinacije, onda nek bude tako. Hvala vama, vidimo se.